stvari nikad ne smemo jednostavno da zaboravimo. Na današnji dan, 17. aprila 1999. godine, pogana NATO avijacija bombardovala je Batajnicu i stradala je trogodišnja Milica Rakić. Milica Rakić postala je simbol, sinonim stradanje i patnje dece u NATO agresiji na Srbiju, te paklene 99. godine. Nije to povod. Povod su dani kada smo, kažemo, teško preživljavali, iz dana u dan patili, razmišljali šta je sa našim prijateljima, rođacima koji su negde dole na Kosovu, koji nisu u mogućnosti da se jave u nekim vojnim bazama širom Srbije. Sećanje na dane kada je svima nama život visio o koncu, sećanje na dane kad smo se već nekako privikli na te sirene za vazdušnu opasnost, sećanje na dane kada smo bili, čini se, nikad jedinstveniji. I upravo tada, kada nije bilo ovakve mobilne komunikacije i mobilne veze, radioamateri su učinili veliku stvar i oni su bili ti na direktan ili indirektan način koji su sve nas obaveštavali šta se dešava tamo, ponekad i desetak kilometara od Niša, gde je grmelo, gde je sevalo, gde je bilo pakleno. Posvetili smo dobar deo današnje emisije radioamaterima koji su bili na visini zadatka te ratne 99. godine. To je jedna priča. Druga priča je vezana, koja nas takođe očekuje, vezana za jednu sjajnu nagradu koja promoviše građanski aktivizam. Dakle, možemo da čekamo da nam sve padne sa neba, možemo da sedimo i kukamo kako nam je teško, kako u 21. veku treba da neke ljude prevaspitavamo, u 21. veku da ne bacaju đubre tu pored puta, nego u kantu za smeće, da ne pljuju na ulici, da propuštaju pešake na pešačkom prelazu u 21. veku, što je pomalo suludo, složit ćete se. Ti ljudi su preduzeli nešto i onoliko koliko mogu, dali maksimum u svojoj profesiji, dali maksimum u onome zašto imaju neke afinitete. Nagrada Šetač dodeljena je juče u bioskopu Kupina. Imaću veliko zadovoljstvo da pozdravim jednog šetača, dobitnika prestižne nagrade, Niške, moram da kažem, Niški, još uvek nagrade koje se na, čini se, jedan potpuno drugačiji način dodeljuje, još uvijek je čista. Ne kao mnoge u koje smo sumnjičavi, koje se dodeljuju. I te nagrade nekako su svih ovih godina kada smo postali malo drugačiji, izgubile neki smisl, izgubile tu draž, čar i težinu. Nagrada Šetač još uvijek ima težinu i meni je jako drago što ću i o tome da govorim. Da, nisu dobre vesti te koje nam dolaze iz radničkog, čuli ste već, i struje i voda, i plate, i čudo, i slušajući sa kakvim problemima se susreće naš grad i ovaj niški naš budžet, pitam se odakle motiva svim tim ljudima i političarima da se bore za vlast, jer danas vlast u gradu, nećemo dalje da odemo, predstavlja veliku odgovornost, veliku obavezu i danas na tom mestu i za sve one koji se bore, definitivno treba da budu oni koji su spremni i koji imaju mađioničarski i svakojake druge sposobnosti. Drago mi je da, naravno, su telefoni otvoreni za javljanje kao što je običaj i naravno kada neko oseti potrebu da neko nešto javno podeli se Nišljem, uvek ustupimo mesto. Sa zadovoljstvom vas pozdravim. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Blagojević na telefonu. Drago mi je, stari dobri prijatelju naše medijske kuće. Drago mi je da nas gledate. I televiziji Zoni Plus. Pa eto, u vaših priloga koji sam gledao pre promaje, baš o ovome što ste sada vi pričali o radničkom. Pa dok će više ta priča da se provlači kroz narod, kroz ljudi koji stvarno vole taj klub, dok će više biti ta nemaština, barem u tom klubu, kada će jedan za taj klub, a tražimo rezultate od njih, kada će jedan taj, gledam, igrači ne znaju kada će da budu plate, igrači ne znaju zašto je isključena voda, igrači ne znaju zašto je isključena struja, igrači ne znaju kada će tereni da se poprave, ne valja pomoćni teren i glavni teren je još u gorem sanju, ni na željenom igralištu isto isključena struja. Pa taj Bulatović je do juče bio predsjednik kluba radničkog. A sigurno da zna situaciju kakva je u klubu, pa neko objasni zašto nema struje
i sve, pa bih želao žarko da se održi jedan okrugli sto predsjednika opštine, odnosno predsjednika gradskog predsjednika kluba, distribuciji svih onih organa vodu, najsusa i to sve, da vidimo da pomognemo tom radničkom. Absolutno. Ako želimo da klub ide u Evropu i tome slično. Hvala lepo i prijatno. Hvala gospodine Blagoviću, nema sumnje da će za dan, dva, tri, pet nedelju da se situacija nekako sanira, reši, da se ugasi taj požar, ali što reče jedan moj prijatelj, kada pričamo o svim problemima, a tu sam na tom mestu, na tom mestu gde se prate sva događanje, gde slušamo ovaj glas naroda, i što reče moj prijatelj, kaže, Žiko, bušno je ovo naše niško rešeto, mnogo bušno. Ako zakrpimo jednu rupu, dve, tri nove se otvaraju. Kako ćemo u buduće vreme da krpimo sve te rupe, malo po malo, pa protest, zahtev, neplaćeni računi za struju u školama, u javnim preduzećima, za vodu, za komunalne obaveze, obaveze za urađeni posao nisu isplaćene, priliv je slab u budžet. Bog sveti zna, nek nam je Bog na pomoć. Hvala gospodine Blagoviću, ali jedna stvar je mene jako pogodila, a to je sudbina štamparije Vuk Karadžić, sudbina radnih mesta gde su radile osobe sa invaliditetom. Nekad se to zvalo, ne znam sada, kako su zaštitne radionice, bilo ih je nekoliko. Svako društvo koje želi da bude humano, društvo u kojem ima socijalne pravde, je imalo i imaće. Ja znam, zakon kaže na toliki i toliki broj radnika, ne znam, na 20 trebalo bi se zaposliti jedna osoba sa invaliditetom. Ne znam koliko je to zaživilo u praksi. Naravno, u praksi naravno da nije kao što se očekivalo i kao što je zakonodavac očekivao, ali te zaštite radionice, kao što je nekad bio Budućnost, pa Vuk Karadžić, pa pravili su igračke, pa postoji još jedna metalna firma, ne mogu se setiti sad kako se tačno zove, imali su, ajde kažemo, svrhu da te ljude koji imaju hendike, koji imaju neki problem, uposle da shvate da jesu korisni za društvenu zajednicu. Sudbina štamparije Vuk Karadžić dovedena je u pitanje. Evo priče. Pokušamo još jednom da skrenemo pažnju na problem. Ako išta možemo da spasimo, da spasimo ta radna mesta, ako je moguće, mada, evo već, nervu se i oni sa problemima, ne znam, dve, tri godine, koliko intenzivno tu temu pričamo. Uvijek se nešto nadamo, ali u nadi prođe vreme. Ajme da vidimo priču, pa onda predstavljam gosta. U štampariji Vuk Karadžić pokušavaju da mašine se čuvaju od plenitbe. Štamparija se bavi profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem invalidnih lica i tu trenutno radi 58 takvih osoba. Privatni izvršitelj već je pokušavao plenitbu opreme u vrednosti 1,6 miliona dinara po tužbi bivšeg radnika štamparije, ali je rukovodstvo uspelo da je odloži do utorka 21. aprila. Naš štiti i zakon, a štiti nas i izjava Todora Milenkovića, koju je potpisao pre nego što je decembra meseca otišao kao tehnološki višak iz preduzeća, da neće koristiti svoje pravo na prinudnu naplatu do rešavanja statusa preduzeća. Direktor štamparije kaže da su uputili podnesak sudu da preinači odluku i stopira izvršenje. Za pomoć su se obratili i Agenciji za privatizaciju, jer, kako kaže, zakon čuva zaštitne radionice od prinudnih izvršenja. Decembra je kao tehnološki višak uz otpremnine otišlo 33 radnika. U štamparije je ostalo 65 zaposlenih, 57 sa invaliditetom. Iako su primanja izuzetno mala i kasne dva meseca, osobe sa invaliditetom zadovoljne su što imaju posao. Ja da radim 23 godine, ja sam ovde zaposlena od 93. godine. Vreme je bilo drugačije, ima posao, radimo naš posao, sve to. Situacija u štampariji je godinama teška, ali ako se iznesu mašine, svi će ostati bez posla. Direktor kaže da to neće da dozvoli. U svakom slučaju nećemo dozvoliti da privatni izvršitelj vrši prinudnu naplatu ovde, da popiše mašine i da ih iznosi. Ako treba, izaći ćemo svi na kapiju, pa ćemo videti, jer to je praktično uzimanje parčeta hleba ovim osobama sa invaliditetom koje rade ovde 20, 30 i više godina. Radnicima bez invalidnosti situacija je još teža. Njima je višedecenijska kriza pojela 8 godina plata.
Štamparija Vuk Karadžić je 100% državno vlasništvo i još se ne zna kakva će biti njena sudbina. Da li će ići u privatizaciju, dobiti status ustanove ili će se ponuditi neko treće rešenje. Tužno, nesrećan sam kad čujem ovakve priče. Nekako čini mi se, čini se meni, razgovarao sam sa ljudima koji prate ekonomiju sa mojim kolegama, možda bi status ustanove bilo najbolje rešenje. E sad, sećamo se, te 99. godine nije bilo mobilnih telefona, nije bilo te komunikacije kao recimo sada i Vibera i Messengera i Skype-a i ostalih čuda. Komunikacija je bila potpuno drugačija. Imali smo fiksne telefone, nekolicina imala te mobilne, ne narod. I strahovali smo za sudbinu naših prijatelja koji su možda 20, 30 i 50 km od Niša, tamo gde je sevalo. I u tim ratnim danima, u tih 78 ratnih dana, ljudi koji su bili za nekim uređajima, možemo da kažemo i praistorijski, odigrali su praistorijski uređaj, ne, stari po tehnologiji, odigrali su ulogu i čini se da, uprkos, ajde kažemo, ubrzanom tehnološkom napretku, radioamaterizam ne izlazi iz mode. U to vreme predsednik kluba Niških radioamatera bio je Radoš Milošović, moji gosti, prijatelji. Dobro jutro, Radoše, dobrodošao. Dobro jutro, Žiko. Da kažem, inače, Radoš Milošović je autor fotografije i snimatelj onog dokumentarnog filma koji se emituje na našoj televiziji Putevima srpske vojske, jel tako? Tako je. E, i to da kažem, ali tema je drugačija. Dakle, radioamaterizam, uprkos, ajde kažem, ubrzanom rastu tehnike, razvoju tehnike, nije izašao iz mode, ni danas. Nije i neće izaći nikad, jer radioamaterizam treba ne samo gledati kao hobi, a naravno, ozbiljne države to gledaju na jedan drugi način. U svim tim vanrednim situacijama, ratnim, poplavama, požarima, upravo tada dolazi do izražaja ta radiokomunikacija koja je definitivno za sada nepremostiva. Sve ovo što koristimo, počev od mobilnih telefona, počev od wirelessa svakakvih i svih tih vrsta komunikacija, su jako osetljive i nežne na sve te potrese, jer dovoljno je iseći jednu granu u tom nekom prenosnom putu i vama je ceo sistem eliminisan. Dok od radioamatera, gledajući karte komunikacije, vi imate praktično celu Evropu, odnosno ceo svet u svakom trenutku, bez ikakvih dodatnih uređaja, osim uređaja koji vi imate i uređaja koji je na nekoj drugoj strani. Upravo iz tog razloga, i ono nama što se, nažalost, desilo raspadom Jugoslavije, bombardovanjem Srbije, je došlo maksimalno do izražaja. Mnoge porodice, uopšte sve, svi oni ljudi koji su bili raseljeni, nažalost, iz određenih razloga izgubljeni, podeljeni, nije se znalo ko je gde, odnosno ko se gde zateko, dokle je stigao. Upravo je tu veliku ulogu odigrali radioamateri, odnosno radioamaterizam maksimalno. Jeste linija otvorena, jeste da svi mogu da je slušaju, to je činjenica, nije za, ajde kažemo, usko specijalizovane vojne veze, to ide drugim kanalima, ali radioamateri bili su jednoj velikoj humanitarnoj misiji, ako tako možemo da kažemo, tokom NATO agresije na našu zemlju. Upravo tako, Žiko, jer sve ono što je od sistema postojalo, bilo je toliko nesigurno. Govorimo o sistemima koji su dati za narod, odnosno ono što je koristio narod, to su upravo ti bežični telefoni, odnosno mobilna telefonija, i uopšte to neko umrežavanje. Tada i nije bilo nekih internet bežičnih varijanti posebno. Upravo u toj varijanti je amaterizam odigrao veliku ulogu. Zašto? Zato što su se amateri organizovali, okupili maksimalno i maksimalno su pomagali našoj vojsci, znači vojsci Srbije i Crne Gore u to vreme, gde su pratili prelete, gde su pomagali u svim tim akcijama, svakakvim akcijama spašavanja, naravno, humanitarnim akcijama. Kako prelete? Znači, avioni krenu, recimo, iz Bugarske, neko javi, evo, krenuli su avioni iz Bugarske, dakle, bežite, sklanjite se, uskoro će napad. Tako je, jer iz Italije je najveći broj aviona. Iz Italije. I javljali su radioamateri? Radioamateri su nam javljali, radioamateri iz Bosne i Hercegovine, radioamateri iz Crne Gore, odnosno iz Makedonije, iz Bugarske, iz svih tih okruženja, svi ti poleti, odnosno te grupacije aviona koje su polazile prema Srbiji, su bile maksimalno u samom startu, nezavisno od radara vojske i sve ostalo, već registrovani i mi smo već, naravno, sve to išlo u etar, maksimalno su nas ometali, znači iz avaksa. Znači, bilo ometanje, da li može taj talas da se uopšte u toj meri
Bude ometan da ne može da funkcioniše. Znate kako, kad imate veliki broj učesnika, kad imate jednu veliku pozitivnu energiju... Ajde, donosi, Radoši neke snimke, ali tako? Ja sam doneo, ali te snimke koji su iz tog vremena, nisam uspeo da to sakupim, ali sam doneo iz jednog radio amaterskog takmičenja. E, dobro, to ćemo da gledamo i tamo da pričamo. Koje se, jer u toj radioamaterskoj organizaciji postoje svakakva takmičenja vezana za broj uspostavljenih veza i sve ono ostalo. Evo, dok budemo gledali kadrove sa ovog takmičenja, da kažemo, bilo je ometanje, da li su vas omeli? Nisu, oni su pokušavali bombardovanjem kod karakterističnih kota gde su i naši repetitori, počev od Kopaonika, Jastrebca pa nadalje. Mi smo uvek imali rezervne varijante, uvek smo montirali dodatne repetitore. Ta ometanja su tako selektivna bila, znači sa jednim tehnološkim napretkom krajnjim, ali bez obzira na sve, veliki broj učesnika, kažem opet, narod koji je bio željan da odbrani svoju zemlju, da spasi veliki broj mogućih potencijalnih žrtava bombardovanjem koji bi mogli da se jave. I kad nam slome onu antenu statično, onda je na ovoj Ladi Nivi. Videli ste na Ladi Nivi, znači to je uređaj. Su bombardovali Višegrad gore? Višegrad nisu bombardovali. Mislim na Višegrad iznad Kapisećevačke klisure, Srednjiške planine. Tako je. Upravo je ovo takmičenje koje se svake godine organizuje, to je evropski jedan kup, Tesla Memorial, upravo ga mi svake godine izvodimo sa Višegrada. I verujte, već 5 godina uzastopno smo prvi u Evropi. Koliko? Prvi u Evropi? Da. Šta to treba jedan radioamater da napravi da bi osvojio najveći broj poena i... Ajde, kažemo, i prvo mesto. Pa evo, konkretno... Šta vi radite sada u klubu? Ajmo prvo na lična karta, što se to kažu. Koliko vas je radioamatera u Nišu, u Srbiji? U Srbiji ima na hiljade. Tačan broj... Zaista? Da, na hiljade nas ima. U Nišu sa bližom okolinom ima nas oko 700-800 radioamatera. Nisu svi aktivni, ali veliki broj je stvarno aktivan, bez obzira na ove nove tehnologije, na mobilnu telefon i opet kažem, na svakakvo umrežavanje, na Skype-ove, na Vibere i ostalo, ali radioamaterizam i dalje je ostao. I dalje ima svoje pristalice, ali zašto? Zato što je... Ne gazi vas vreme. Ne gazi nas vreme, zato što se i tehnološki u samom tom radioamaterizmu implementiraju nove tehnologije. U kom smislu? To mene zanima. Ti pratiš sve najnovije tehnologije, ajde kažemo, i pratiš šta Motorola radi i najsavremeniji vidovi telekomunikacije su posao kojim se baviš. Uprko činjenici da imaš pri ruci najsavremeniji aparat i dalje si ostao radioamater i kad krenemo da osvajamo ove gudure naše, te kačeš onu veliku antenu i tamo Morava sa nekim drugarima, radioamaterima, non stop pričaš, pa... Jeste, jer osnova svih komunikacija i dalje je, znači, najsigurnija vrsta komunikacije je komunikacija telegrafijom. Znači, to je ona Morzeova azbuka, ovako da približimo gledalcima, gde u svim vrstama ometanja i smetnji jedino taj signal koji je 700-800 Hz u ritmu određenih znakova je najuspešniji sa prolazom. I zaista, Morzeova azbuka i dalje visoko kotirana. Da, i nezamenljiva, i ja mislim da će biti nezamenljiva sigurno za možda mnogo, mnogo godina. I ne rečem koliko je članova u Nišu aktivnih, u klubu vašem? A u našem klubu je aktivnih 56 članova. 56 članova? Da, 56 članova je aktivnih. Kažem, dok imamo 200 prijavljenih na spisku, to je u jednom radioklubu, znači Y1 DGH u Tvrđavi. Dok imamo i drugi radioklub koji je u Domu vojske, Y1 ajste, kažem, pozivne znake tih klubova, jer... Oni se prepoznaju po tome, jasno. Prepoznatljivi smo po tom svom pozivnom znaku, odnosno to je naša identifikacija lična. I kažem, eto, opet se vraćam na te nove tehnologije. Pored standardnih telegrafskih kucanja i govorne komunikacije koja se odvija na radiotalasu, su sada i modemske komunikacije. Znači, vi imate kompletnu analizu celog spektra. Imate mogućnosti da putem računara, da računar konektujete na KT uređaj i da tu komunikaciju ostvarite na 100, 200, 500, 1000, 10.000 km. Dakle, savremene tehnologije, laptopove i sve to implementiramo, nekako uključujemo, objedinjavamo sa tom tradicionalnom, starom tehnologijom. Ajmo da kažemo,
Ko je pobednik na ovom takmičenju? Šta on treba uspeti? Najveći broj veza komunikacija. Znate kako... Kako ste mi prvi godinam u Evropi? Evo rećem, pošto ovo je UKT takmičenje, znači bitno je... Ultrakratki talas, ili tako? Da bome, to su 145 MHz, konkretno jedan od radioamaterskih opsega. I cilj je ostvariti što veći broj dalekih veza, ali samo jednom u okviru takmičenja. To znači da se čujem sa prijateljem na dalekom istoku, koji je u Tajlandu, sa prijateljem u... Tako. Velikom selu u Australiji, u Americi. Pa dobro, ovde na ovom UKT-u nećemo moći, jer su to talasi koji nemaju takvu prodornost daljinsku, ali smo mi recimo jednu najdalju vezu koju smo imali, koja je ubedljivo za sada najdalja, to je 1600 km, mi smo direktno sa Izraelom komunicirali. U ultrakratkim talasima? Da. Izrael... A dalekim onim... Sa kratkim talasima, su od nekih... Daljina može da bude... Jedan i nešto megaherca do 30 megaherca, tu imate ceo svet, znači celu zemaljsku kuglu. Naravno, zavisno doba dana, noći, godišnjih doba i tako, ali sa tim se ostvaruju te veze koje su posebno daleke. I ono malo pre što smo videli u Ladi Nivi, znači to je KT uređaj koji je nekih stotina kvati i verujte, u svakom trenutku imate Evropu iz vozila. U direktnoj komunikaciji, bez ikakvih retranslatora, bez ikakvih repetitora, a u stvari to je poenta, to je ono što bi trebalo da svaka zemlja i dalje ima, a i vidim da se to polako vraća u ministarstvima unutrašnjih poslova, KT je bio odbačen kao takav, ali već polako se sve to vraća, jer u vanrednim situacijama samo to ostaje kao sredstvo komunikacije. Ono što sam želeo da čujem, čuo sam, dakle, ne izlazi iz mode uprkos novim tehnologijama, uprkos činjenici da mogu da se, pa naravno, a kako biste drugačije završili, slobodno možda pustite, znam ja te igrače, a i normalno, gde su naši ljudi, tu je ide takmičenje, pa kako ćemo to drugačije da obeležimo nego kotlićem. E sad, imamo mogućnost takođe, Wi-Fi uređaj i komunikacija, ono što se kaže sa celim svetom, ali to nije to, ali hoće to da kažem. Pa jeste, u ovim uslovima, normalnim, svakodnevnim, životnim uslovima, to je već nešto postalo kao normalno. Ali, kažem opet... U vanrednim okolnostima, je druga priča. Kad budu požari, kad se zatrese zemlja ili budu ratna dejstava na nekom prostoru, na nekoj zemlji, onda, verujte, tu više ništa ne funkcioniše od tih komunikacija. Ajmo neku anegdotu, sećanje. Kada je bilo najkritičnije, kada je najznačajnije, koja je to vest konkretno ti si rukovodio, ajde kažemo, širom teritorijom radioamatera od Niša, pa kompletno si Kosovo i Metohiju pokrivo, učestvovao u pokrivanju, koja je to vest za koju smatraš da je najznačajnija? Jedna od najznačajnijih, svaka vest je značajna. Pa bilo je mnogo takvih situacija. Kažem, samo iz jednog razloga, iz jedne velike želje patriotizma nas radioamatera, pre svega, kažem, opet smo mi sastavni deo građana, odnosno mi smo građani ove zemlje. Bilo je, recimo, sećam se jedne situacije kada je Kopaonik, odnosno Pančićev vrh, kada su bombardovali, i jedan od naših radioamatera koji se zatekao na toj lokaciji da bi nešto korigovao, jer strašno su ometali. Kopaonik je posebna kota koja pokriva i deo Kosova i pokriva, naravno, veliki deo Srbije. Generalno, doživeo je strašne povrede. To se otprilike dešavalo kad su gađali bačište, ono odmaralište koje je bilo na rubnom onom našem potezu tog parka. I on je doživeo takve povrede da je tu bilo jedna velika akcija njegovog spašavanja i sve ostalo. A kažem, bilo je takvih situacija. Verujte, baš dosta je bilo takvih situacija. Mi smo za Niš i okolinu organizovali tu grupu, imali smo dežurstvo, imali smo smene gde se dežuralo, gde se pratili preleti, maksimalno se pratili preleti svih tih letelica, tih NATO agresora. Naravno, sve je to išlo u etar, ali je išlo tako široko da je mogla naša vojska da to sluša, da to prati i da njima, naravno, maksimalno pomognemo kako bi mogli da dejstvuju na pravi način i blagovremeno, da bi što više eliminisali neprijatelju u tom svom njegovom pohodu. Naravno, znamo kakav je. Raduše, hvala na gostovanju na razgovoru. Da nam živi klub još dugo, klub radioamatera, oba kluba iz Niša, je li tako? Hvala i vama, i ja bi ovde apelovao na ljude iz vanrednih situacija prvenstveno. Evo, koristim ovu priliku. Mi smo imali, evo, samo i ovo da kažem ako ima vremena. Tako da ne, izvolite. Neposredno posle završetka NATO agresije imali smo jedan sastanak baš u Tvrđavi, u radioklubu, gde su iz svih asocijacija
državnih, počev od državne bezbednosti, MUP-a, policije, hitnih službi, organizovan jedan sastanak gde smo se dogovorili da se napravi jedna mreža za opasnost koja bi mogla u normalnim uslovima da funkcioniše kao radioamaterska mreža, a u tom trenutku kad, ne daj Bože, se desi takva situacija, da to bude u funkciji ovog grada, odnosno celog regiona, Niškog regiona i ostalo. Nažalost, od tog dogovora imamo i zapisnike i bili su svi predstavnici pomenutih tih asocijacija, nije se ništa uradilo. A mislim da je to jedna velika greška zašto se tu stalo, jer bez naroda, bez naroda nema ni države, nema ni odbrane, nema ni ničega što u stvari čini jedan grad, odnosno jedan sistem. Ono, Radoše, što mogu da vam preporučim, mnoge stvari smo pokrenuli, morate da budete uporni. Evo, mi smo sad pomogli, iskoristimo svaku situaciju, vam pomognemo. Ako je to od interesa, jeste od interesa građanstva, ima tu i novih tehnologija, i jesu majstori vični, i kažem, radio amater, nije on zaspao negde u 1950. ili 60. godini, prati on sva najnovije tehnološka dostignuća, komunicira i sa satelitima, kači se, što bi se reklo. Dakle, ti ljudi mogu da budu od velike pomoći. Budite uporni. Uspećete, ja ne sumnjam u to. I samo još nešto bih rekao. Jednom radio amater, celog života radio amater. To je kraj. Hvala puno. U nastavku program reklame, a posle reklama govorit ćemo o niškim šetačima, onim sjajnim ljudima koji su dali sve od sebe u svojoj profesiji da ovaj naš grad bude bolji. Svi znamo, samo podsjećamo. Najekonomičniji energent za grejanje vredan i dalje je samo jedan. Dobit ćete bolju i pravu toplotu za istu ili manju svotu. I ove zime, stovarište uglja Inex Morava, Bulevar 12. februar, Niš. Da li bi voleo da gledaš TV program 3 dana unazad za džabe? Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno bez obaveze 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja, vaša Poliklinika Panajotović. Autoservis Kozić. Dođeš i ne brineš. Pranje i servis putničkog i teretnog programa, autodijagnostika, autodelovi i vulkanizerske usluge. Šlep služba dostupna 24 sata. Bulevar 12. februar 110 Niš. Telefoni 064 6231 384 i 018 581 182. Autoservis Kozić. Kafana Stara planina. Preko puta glavnog ulaza u Spomen park Bubanj. Stara kafana u potpuno novom i ekskluzivnom izdanju. Osetite duh Stare planine. Pravo sa pašnjaka Stare planine dolaze nam kozi, ovči, kravlji sir, pirotska vurda, kačkavalj, čuvena pirotska peglana kobasica, ali još mnogo toga originalnog, pikantnog, zdravog i prirodnog. Ovčije pečenje, čorbice spremljene po staroplaninskoj recepturi, gulaš od divlje svinje, srne i jelena, mućkalica, poznato tavče, sarmice, svadbarski kupus, teleći repovi, kraja jednostavno nema i sve to zasladite pitom od borovnice. Naravno, u ponudi kafane Stara planina Bubanj su i uobičajeni specijaliteti sa roštilja i sve to upakovano sa muzikom petkom i subotom uveče pružit će vam nezaboravan užitak. Ukoliko želite da na ovom mestu podelite najlepše trenutke u životu sa svojim prijateljima, na raspolaganju vam je 80 mesta. Kafana Stara planina Bubanj. Doživljaj koji se ne zaboravlja. Mašinski fakultet Niš. Proizvodno-informacione tehnologije.
energetika i procesna tehnika, mašinske konstrukcije, razvoj i inženjering, mehatronika i upravljanje, saobraćajno mašinstvo, transport i logistika, inženjerski menadžment. Mašinci pokreću svet. Gosti su već u studiju, ali vidjet ćemo pre toga prilog. A još pre toga, naravno, 19713 Pink Taxi. Okrenut 19713, vozite se brzo, pouzdano. Stižete za 2-3 do 5 minuta. Ja se vozim Pink Taxijem, a vi? To je bilo pitanje. E, sad ćemo malo i slikom. Bravo, pa to je Munja. Ha, ha, 19713, a naravno sa nama, ali sad ćemo sliku da vidimo, je i Altina. Vidjet ćemo pogona Mramorskom brdu, Altina, meka i fina, niški brend. Aj sad ćemo vidimo da je. E, tako, niški brend. Koliko samo proizvoda i upravo je ovo mesto gde se nalaze najsavremenije mašine, gde se nalazi najsavremenija tehnologija i čista celuloza. Iako ću da biram između nekih drugih brendova i ovog brenda, uvek ću da izaberem Altinu. Altina, evo. Kako nastaju ove papirne salvete u raznim bojama, a ja mislim da će sad za vikend, i sad smo malo prehlađeni, meni se one zelene sa mentolom najviše sviđaju, i ubrusi za, ajde kažemo, kupatila i ubrusi za kuhinju i veliki izbor toalet papira i sve to podrobno Marko Maltina, naša niška priča. E, to je to. Altina, meka i fina. Kada kupujemo, kupujemo Niško. To se zna. I znamo uvek da tamo rade neki ljudi koji primaju plati, izdržavaju svoje porodice i znamo da deo tih para ostaje u našem gradu i da ulažemo. Pa ako mogu drugi da kažu kupujmo naše, onda ćemo mi ovde u Nišu, na ovoj televiziji, kažemo kupujmo naše lokalno Niško ili Južnjačko. I tu nema ništa loše. Eto tako, naš izbor je Altina, a vaš to je pitanje. A sad jedna sjajna priča. Nažalost, u poslednjih 20 godina mnoge nagrade, mnoge priznanje koje su imale kultno mesto među, aj kažemo, nekim ostvarenjima koje su bile značajne, koje su imale težinu, jesu, nažalost, iskompromitovane zbog ovakvih i onakvih razloga. Uglavnom, to ja i ti smo dobri, ti zaslužuješ neki prodor, pa ću ja tebi da učinim da te preko veze uguram da primiš tu nagradu. Uvek možda se napiše opravdanje zbog toga i toga. I kažem, u situaciji kada su mnoge nagrade u gradu, državi, na svakom nivou iskompromitovane ili na neki način ukaljene, još postoji jedna nagrada koja još uvek ovako je za respekt i za poštovanje, poželeću da to bude tako. Nagrada Šetak za građansku inicijativu. Ponavljam još jedno, možemo da sedimo kod kuće, da kukamo, da se žalimo, da nam ništa na svetu ne valja, vrlo često i sa razlogom, ali možemo ono nešto da uradimo da nama samima i ljudima u okruženju bude bolje. I nećemo, ponavljam još jednom, da se u 21. veku učimo, malo mi je dosadilo da pričamo o tome, da se učimo da ne ustupamo mesto pešacima na pešačkom prelazu, da bacamo đubre gde god stignemo, da opuške bacamo iz automobila. U 21. veku pričati o tome jeste sramota i svako ko to čini negde belo razmisli gde i šta je. Učinit ćemo nešto mnogo konkretnije i bolje da svima nama, da učinimo grad i boljim i drugačijim. E, ljudi, znam neke ljude, neke ne poznajem, koji su laureati ove nagrade. Ajmo da vidimo prilog, a onda sa gostima pričamo ovde u studiju, pa ćemo malo bolje da ih upoznamo. Dobitnica Šetača u oblasti mediji je urednica Niškog dopisništva RTS-a Dragana Sotirovski. Ja ću naravno nastaviti da šetam i da istražujem na jugu Srbije. I to što sam na sudu neće me zaustaviti. A mogu da vam kažem da imam mnogo nagrada, ali nekako su mi najdraže, nadam se da neće da se naljute oni koji nisu iz Niša, najdraže su mi one koje dobijemo od svojih sugrađana. Verujem da je ovakav aktivizam kakav su moje kolege danas prepoznale i hvala im na tome,
nešto što se nosi pre svega iz porodice, a onda se nekako razvija nadalje tim šetačkim putem u susret raznim ljudima koji misle isto, sa kojima podelite energiju i stvarate neke zajedničke ciljeve. Što su ciljevi veći, to su izazovi veći, to je pred vama veći put, a šetati zajedno je nešto najbolje. Posle 37 godina bavljenja poslom, koji je u funkciji slušalaca, a radim na radiju, evo, dokaz da sam radio i dobro radio i da sam bio uvek u funkciji građana, ne samo da ih obavestim, nego i da ih potaknem i povučem na novu aktivnost, ona koja će im obezbediti nešto bolje u društvu. Ovo je jedno priznanje koje lično nije samo moje, već da je znak da lokalna samouprava ide u nekom pravom pravcu. Iskreno verujem da etičnim liderstvom, ličnim primjerom i snažnom vizijom možemo da motivišemo mladi ljude. Da pomognemo pre svega mladim ljudima, ženama, preduzetnicima, ali svim onim ljudima koji su ostali bez posla da svoj biznis pokrenu, da nađu sebe u preduzetništvu. Nikada dovoljno građanskog aktivizma. Građanski aktivizam je neophodan sastojak svake demokratije, a građani i njihove organizacije imaju šta da ponude i tekako imaju šta da ponude i mislim da bi svi zajedno živjeli u mnogo boljem, organizovanijem, zadovoljnijem društvu kada bi upravo građanski aktivizam nalazio više mesta i više ulazio u institucionalne tokove, kada bi institucije više uvažavale inicijative koje stižu od građana. Što ne znači da građani treba da čekaju da zadobiju pažnju državnih organa, već upravo kao što rade treba da budu aktivni, prava, slobode ne dobijaju se na srebrnom tanjiru. Marija Noc Cetković. Dobro jutro. Dobro jutro. I Milivoje Jovanović, dobro jutro. Evo, gledali smo, Marija Dragana. Dragana Sotirovska, bile mi i gošća, naravno, znam. Znamo da je pokrenula, hajde kažemo, vrlo hrabro jednu priču iz Soko Banje. Evo, ročište sudsko je bilo nedavno, ne znam kako će to završiti, valjda više instanca. Znamo da je ima svuda gde nešto gori. Šta reći o Ozranu Rašiću? Pa to ne da je pun pogodak, ne zato što je naš kolega, nego nema da je. Druga stvar, Milivoj Jovanović, gost, znam ga, u ovo vreme dati šansu mladim ljudima, baviti se, ajde, preduzetništvom, gde nije preporuka pismo iz centrale političke partije ili pismo od nekog šefa koji će nama da učini nešto, dati šansu mladim ljudima sa idejom zdravom, jeste velika stvar i to gurati non stop studentima. Dalje, kog smo još imali? Imali smo Gorana Mladenovića. Gorana Mladenovića. I gradskog većnika Milana Pešića i Aleksandru Strahinić. E, Aleksandra Strahinić, šta reći. Ona je u građanskoj inicijativi 10 i 15 godina. Niz akcija i kada reč o kulturi, pa pomenut ćemo onaj Urban Fest, nešto što zbog kiše prošle godine nije se održalo onako kako je. U 5 gradskih opština, 5 pozorišta u nekoliko dana. Da ne govorimo o velikoj žurci koja ima ekološki karakter na Kameničkom visu, to je ono 7. jula. Da ne govorimo niz drugih stvari i njene aktivnosti u SKC-u, dakle, bravo Aleksandra. E sad, Milan Pešić, da čujemo to. Pa, reference za nagradu. Svakako, većnik koji je pokazao i dokazao da može da se sarađuje sa civilnim sektorom i da je jedini način da nešto uradimo za ovaj grad da uspostavimo partnerstvo. I dokazao je da i možda neke predrasude koje mi imamo prema političkim... Upravo zbog toga. Prema političkim... Kad se kaže, aha, Milan Pešić, šta je sa... Kako on? Pa da, ako je neko političar, ne znači da je pasivan i da uvek mora a priori bude na meti kritike javnosti. Jeste na meti kritike javnosti, ali ne mora uvek bude kriv. Pa... zadnjih 10 godina nije mogla da bude donešena strategija za mlade, ali evo, u posljednje 2 godine u njegovom mandatu mladi su dobili konačno taj strateški dokument. Dobili smo kancelariju za mlade koja nije bila funkcionalna u početku, sad su uspostavljeni tu neki sistemi, uspostavljena komunikacija sa Savetom za mlade, ponovo su uvedeni konkursi za doniranje omladinskih projekata, dakle, uzimajući obzir da se i ja bavim nacionalnom omladinskom politikom, ja mogu onako ponosno reći da Niš trenutno ima najkvalitetniju omladinsku politiku u Srbiji. Pa moram da kažem, ti jesi rodonačelnik tog građanskog aktivizma i čovek
mlad čovek, nekad si bio mladinac, si čovek koji je pokazao da može sa reči da se pređe na dela i da se nešto konkretno radi. Znamo se dugo, Milivoje, svaka čast, uvek sam jako poštovao to što radite i vaš most i saradnju koju ste napravili sa donatorom, dati, šta ima lepše u ovim današnjim vremenima nego dati mladim ljudima koji imaju ideju šansu da krenu nešto da rade. Vi ste to uradili i svaka čast. Daj Bože da je što više Milivoje. Pa ja mislim da je definitivno ono što pravimo, evo pričali smo malo pre emisije, vezano za strategiju za mlade, definitivno zapošljavanje mladih predstavlja i samo zapošljavanje predstavlja najbitniji deo svega toga. Mi smo sa nekih, da kažem, instrukcije koje smo imali, prešli na konkretna dela i rešili da zapošljavamo mlade ljude. Osim mladih ljudi, mi ne zapošljavamo samo njih, već i žene preduzetnice i ljude koji su ostali bez posla, ali mladi definitivno jesu naši najbolji klijenti. Preko 40% klijenata pokrenuti se za posao koje realizuju je neka sa Filip Morrisom, mi upravo fokusiramo na mlade. Mladi imaju najbolje ideje, imaju najbolju energiju, vole to što rade, definitivno su spremni da uči i da se usavršavaju u tom svom poslu i mnogo bolje posmatruju tržište i mnogo šire i već od nekog samog početka oni se fokusiraju na neka izvozna tržišta, na stvaranje te neke dodate vrednosti. Milivoje, znaš da sam jako konkretan i kada govorim o tim stvarima, kažem, ok, normalna stvar, mora da dokumentacija bude jako čista, mora da postoji jasan projekat, plan šta želimo. I donator, ozbiljan donator kao što je Filip Morris, neće da prihvati nešto svoje prodavanje magle i kada se sve tusuje i kada se odobre ona start-up sredstva, šta mi danas imamo? Imamo otvorene, kažemo, neke poslove. Koje poslove? Šta je to što su mladi? Pa ako mi pre svega sve klijenta, samim tim i mladi, kao da kažem našu glavnu ciljnu grupu, delimo na tri vrste posla. Oni koji su proizvodni poslovi, znači da li su to bili zanati ili neka mala proizvodnja. Znači bilo je zanata i mali? Bilo je zanata i proizvodnja. Čak oni dominiraju sa nekih 60%. Bravo. Zatim imamo sektor usluga, ali i sektor poljoprivrede, što je jako bitno, jer je mnogo mladih ljudi i onih sa srednjim obrazovanjem, ali oni sa fakultetom su ostali na selu i počeli se bave proizvodnjom i preradom hrane, što je jako bitno. U svim tim našim poslovima definitivno hrana se izdvojila kao nešto što jeste komparativna prednost ne samo našeg regiona, već i cele Srbije. I prerađivači hrane, kažem, zauzimaju veliki deo. Puno je proizvođača tekstila, što je jako dobro. I to je iz različitih grupacija, od dečje garderobe, od proizvodnje, ne znam, kaputa, jakni, posteljine i tako dalje, do proizvođača nameštaja. Od onog kuhinskog imate svega veća. Samo kažemo IT tehnologije i onda pričamo i za okruženje. Tu su IT tehnologije, evo tamo je dobra prilika da pomenemo i kolegu Gorana Mladenovića, koji je takođe dobitnik nagrade. Mi smo tu izvolili i grupu mladih, da kažem, IT stručnjaka. Ja kažem, ne možemo svi da budemo IT stručnjaci, ali oni koji se izvole po svom kvalitetu, definitivno u gradu Nišu imaju jedan dobar klaster, to je Niket klaster koji kolega Goran, koji takođe dobiti nagrade, veoma uspešno vodi i mogu da kažem da je već sad Niš postao već prepoznatljivo mesto za strane investitore vezano za upravo IT tehnologije. I kad mi podržimo nekog mladog klijenta iz IT sektora, kad on već pređe neku početnu osnovu i već razvije pomalo svoj, ima gde da ode, znači on je sledeći korak. Dobro, ajde kažemo, stručnjaci za tu oblast uvek će da nađu posao. Ili kod nas iz sobe mogu da rade za čitav svet i, boga mi, plate su od 500 do 800 evra početničke u toj oblasti. Jeste, ali im treba stalno usavršavanje, da. Tu je bitan taj neki stručni deo koji upravo klaster radi, koji Goran radi i veoma uspešno, da bi oni sa to nekog stopnog, da kažem, nivoa prešli do neke malo veće firme, da bi mogli da uđu u neki akcelerator, da se eventualno prodaju svoju firmu kad razviju taj neki svoj proizvod i uslugu. I bitno je imati tu podršku od početka pa do nekog, da kažem, srednjeg nivoa razvoja. E sad, mi se to upravo trudimo, kako je neka, ali tako i neke druge organizacije, da pokrijemo taj neki ceo razvojni put. Kako, Milivoje, se dogovorimo da jedna moja rođaka dobije posao? Upokreni se za Srbiju. Samo ako se prijavi na konkurs, ako ima dobru poslovnu ideju, koje će nama da izloži. I šta kad bi te Žika pozvao i kaže, slušaj, Milivoje, stigo je konkurs na ime, to i to. Brate, nemoj da se igraš, ajde učini nešto da dobije posao. Ja ću vam kažem nešto, ovako, da smo mi dobili 2518 prijava iz cele Srbije. 2518 prijava iz cele Srbije za nekih 100 grantova koje ćemo podeliti ove godine. Tako da konkurencija jeste velika.
postoje socijalni i ekonomski kriterijumi koje smo mi veoma dobro razradili i koji ne dozvoljavaju ovaj... Halo, brate, ovde je taj većnik, taj političar... Postoji scoring sistem koji izdvaja one najbolje ideje, drugo, tu postoji komisija koja je vrlo ozbiljna, koji na licu mesta posjeća te klijente i radi intervjue s njima, jednostavno procenjujemo koja je ideja održiva, koja je ideja profitabilna, koja možda ima potencijal da kasnije zaposli nove ljude. Jer nama to jeste krajnji cilj, zapošljavanje ljudi. I ne smemo da se, ajde kažemo, ne smemo da se igramo sa velikim donatorom, sa društveno odgovornom kompanijom kao što je Philip Morris, koja podržava čitav posao. Jedna greška, jedan prestup, jedno gledanje kod prste može da upropasti čitav projekat za neko buduće vreme. I sada, ono pitanje možda koje je logično trebalo da bude prvo, ali smo odmah ušli u suštinu stvari, jer sam želao da upravo sa gledalcima podelimo da nije prodavanje magle, da je ovo nešto konkretno i bilo u minulim godinama, da će biti i sada, i želao sam da čujem priču i o poljoprivredi, i o zanatstvu, i IT tehnologijama, koliko vama, Milivoje, znači nagrada Šetač, koju sam toliko silno nahvalio. Pa meni iskreno veoma znači. Ja sam neko ko je počeo svoju karijeru u nevladinom sektoru, pa onda rešio da se usavršava, da se dokazuje, bio proveo 7 godina u bankarskom sektoru. Ja se pre 2 godine vratio u nevladin sektor. Ova nagrada je upravo dokaz da sam uradio pravu stvar i da sve ono što sam naučio zadnjih 15 godina koliko radim, mogu na najbolji mogući način da primenim upravo u ovome što smo rekli, da to je u pokretanju naše ekonomije, upravo u pokretanju malih i porodičnih preduzeća. Meni je još jedan ovo dokaz da radimo pravu stvar, da je program Pokreni se za posao stvarno postao nacionalni brend i kad ljudi pomisle na mali i porodični biznis, kad pomisle na preduzetništvo, oni pomisle na program Pokreni se za posao. Mislim da smo mnogo ljudi pokrenuli kako da pokrenu svoj biznis, ali tako i da razmišljaju o preduzetništvu, kao da kažem, ne samo nekoj nužnoj alternativi, nego kao o svojoj budućnosti, za sebe i svoju porodicu. Nagrada koju dodeljuje Proaktiv 4. godinu za razvoj je stvarno prestižna nagrada, ne samo za mene, već i za organizaciju i neka za sve moje kolege. Ovo je dodatni podsticaj da sve više i više, da sve više i više ulažemo, da upravo svi ti biznisi koje smo podržali budu uspešni i zaposlimo što više ljudi. Mi smo uspeli da do sad podržimo 385 biznisa, sad imamo 100 novih koje završavamo za koji mesec. Uposlili smo 1300 ljudi, ali definitivno ovim tempom i još većim ćemo ostaviti u buduće. Hvala puno, pre svega i osnivačima nagrade, ali i žiriju koji je stvarno bio kompetentan i prepoznao, kažem, neke prave iskrene inicijative koje imaju konkretne rezultate na terenu. Moram da kažem, doci, kada sam čuo sinoć prilog, nažalost dobio sam poziv od vas, neću mi zameriti, juče dan bio ono i jutarnji, večernje emisije i dogovori i sve to, a i vi ćete biti gosti u emisiji naše veče, dobitnici, da ćemo naširoko i malo drugačije da pričamo o tome. Jako je bitno sačuvati dostojanstvo te nagrade, ja od srca vam želim da i dalje vrlo, vrlo pažljivo slušate glas naroda, jer svako može da konkuriše, da predloži nekog za tu nagradu, da vodite računa da zaista, barem imamo nešto, kažemo je da, ovo je čisto, ovo je odluku doneo žiri i ovo je nešto, jer koliko vidim iz godine u godinu, uvek postoji opravdanje za... Ovo je građanska nagrada i mi je moramo čuvati, jer svako nas koji dobije ovakvu nagradu zna da je priznat od predstavnika, odnosno od građana i građanki, od kolega i koleginica. I ono za šta ćemo se mi boriti je da u narednom periodu dobijemo i trg građanskog aktivizma. Uputit će se inicijativa da se postavi spomen obeležje svim šetačima, ne samo nagrađeni, nego svim šetačima koji su u godinama za nama šetali za bolji Niš i da budu podstrek i novim generacijama, da zaista i mala inicijativa može biti velika promena za ovaj grad i može motivisati neke druge ljude da pozitivno razmišljaju i da ono što vredi sačuvamo u Nišu, da ne bi sve otišlo van. Tu nema neke filozofije, toliko nam malo treba dobre volje da učinimo nešto dobro za našu ulicu. Evo, proleće je, kada je veliko čišćenje grada, evo, danas je lep dan, popodne, sutra, zašto ne bismo nešto učinili i sredili to parče asfalta, kuću, okućnicu, nešto što je 10-20 metara s jedne strane. Zašto ne bismo pokrenuli akciju one stare klupe uz pomoć nekih dobrih ljudi koji bi dali kilo farbe, prefarbali u bojama. Vidio sam na Keju i to mi se dopalo, par klupa. Znači, postoji 1000 stvari. Zašto ne bismo zakrečili, popravili neke zgrade? Zašto ne bismo podigli neki pano gde će svi oni koji imaju sklonosti ka iscrtavanju grafita, ne govorimo o žvrljotinama i onome čime je preplavljen grad, bili koji? Znači, 1000 ideja koje možemo da implementiramo da nam grad bude bolji. E, sad Saša Janković.
kako ga dovedo ste, što se kaže, ajde čujemo i to. Koji je nedavno i bio u Niš, držao je tribinu na Pravnom fakultetu i predstavnici organizacije Proaktiv su već tada počeli dogovor sa njim i zaista neko ko se bori za prava građana zaslužuje da prisustvuje jednom ovakvom skupu i u stvari to je podrška da ipak u Nišu se radi prava stvar i on je čak i dobio to prvo nacionalno priznanje iz Niša, jer ideja je da šetači u nekom narednom periodu se prošire i da i grad koji je definitivno simbol građanskog aktivizma možda i nagrađuje šetače i na nacionalni nivou. Ali i dolazak Filipa Vukše, omladinca koji takođe pokrenuo jednu veliku inicijativu u Beogradu, je opet dokaz da samo malo više hrabrosti i samo nam je potrebno da kad vidimo problem da ga ne preskačemo, da ne žmurimo nad problemom, već da ukoliko mi imamo rešenje pokrenemo, ali ako nemamo da potražemo podršku da se nešto reši. Kaže, kada vidimo problem, a doci Sinoć vidio džip ovaj, Dragana Markovića Pavle, na trgu Kralja Milana i odmah ga uslikao i kaže šta će ovaj džip u centar Niša, gde je zabranjen saobraćaj za džipove. Je li to? Kada vidimo problem, uočimo ga i identifikujemo. Siguran da je to Palmin džip? Koji nisam znao da je to narodni poslanik, jer sam išao iz Pobedine ulice, preko pešačkog je došao do skretanja i ja sam već krenuo ciljno za džipom da bi uslikao taj problem, onda si video osobu koja je u džipom. Dobro, ne znam kakav je stav, da li poslanici ljudi imaju mogućnost i dozvolu da prekrate put preko toga, ne znam kako stvari stoje. Ja ne bih voleo da stvaramo sliku da političari su neka druga klasa. A bitu ti to izbacio na fejs i sinus kruže priče po gradu. To je to, vidimo problem, detektujemo i... Tako je, tako je. Milivoje, još nešto za kraj imamo. Saša Janković jučer je rekao jednu lepu stvar koju sam da pamtim. To je rekao da mentalitet našeg naroda treba menjati, jer je on takav kakav jeste i on je dobar, ali treba menjati mentalitet političar. I to je on lepo ukazao i mislim da to jeste generalno ono što je i poruka svega ovoga. E, i sjajno mi se dopalo ovo na kraju. Samo slušamo priču. Ja kad krenem da krstarim društvenim mrežama, a prati mi, znati želja za čovek, to mi je posao, da saznem, ponekad steknem utisak da smo najgori i onda treba da odemo izvan, da upoznamo druge ljude, da čujemo malo njima i onda kažemo, ljudi, nismo najgora deca u Evropi i na planeti. Jeste, imamo svoje mane, ali imamo takođe i svoje vrline i svaki narod to ima. Jesmo možda malo aljkaviji po pitanju komunalne higijene, ali takođe smo mnogo istrčani po pitanju nekih drugih vrednosti ljudskih. Ja gledam koji je bar kroz svoj posao, opet da se vratim malo na to. Slavno slušamo kako smo lenji, kako niko ništa ne radi, kako su mladi lenji, kako nema inicijative, kako nema preduzetništva. I onda upravo ovo što sam malo prerekao, kad mi primimo 2500 prijave i kad pročitamo tih 2500 biznis planova i kad vidimo kakve sve ideje ljudi imaju, koliko žele to da ostvare taj svoj plan, taj svoj biznis, onda tek vidimo koliko postoji dalje energije. Samo je treba kanalisati, treba usmeriti, treba dati neki vetar u leđa i nekog potapšati po ramenu i reći u pravu si, kreni, radi, pomoći ti i to je to. E, to nama fali. Mislim da je građanski aktivizam i čak i taj deo, nekada kažem sledeća stepenica, kad ne treba samo, kažem, uočiti problem, već i raditi konkretno rešavanje. Niko ne zna sve, uvek treba neka pomoć sa strane, ali treba pitati tu pomoć. Ja sam siguran da postoje ljudi koji hoće da pomognu za bilo koji problem da postoji. Evo samo ću da kažem, kao dokaz da jesmo aktivni, jesmo odgovorni, da hoćemo da radimo su poplave. Koliko smo volontera imali iz Niša? 500 u Nišu, ljudi moji. Pa imali smo još stotinak gore u Obrenovcu i svuda gde. Pa znamo kakav je haos nastao kad su se mladi počeli da se javljaju za odbranu Šapca. Do duše, nije bitno, ajde, organizovano, neorganizovano kritika, ali imao si dobru volju na hiljade mladih i onda kaže, neće mladi da rade, nemaju osjećaj prema državi i gradu, bitan je motiv i ajde kažemo, motiv na kraju je to. I pozitivni primjeri. Pozitivni primjeri treba da budu neki nosioci svima njima kako bi pravili te svoje akcije. Biće još prilike da se vidimo i razgovaramo. Doco, Milivoje, hvala puno na gostovanju, dragi prijatelji. Biće prilike i vi da postavljate pitanja. Ovog jutra nismo otvarali telefone za komunikaciju, ali Boga mi od ponedjeljka hoćemo i bit će oni moji gosti i u emisiji Naše veče, gde ćemo, a kažemo, ih predstavimo malo iz drugačije Google-a. Da, moramo reklame da vidimo, onda i do odjava. Da, reklame.
televizije u svim sobama, na svim uređajima, za džabe. Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno, bez obaveze, 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Živite zdravo. Alfa, beta i omega masti. Lastrega kuća časti. Novo u ponudi grupacije Lastrega. Restoran ribljih specijaliteta Mediteraneo. Ugao Dušanove i Nikole Pašića. Svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Narudžbine i besplatna dostava na telefone 018 29223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Dame i gospodo, samo večeras u vašem gradu veliča našteni Branko Đuriđuro! Senzacionalni Branko Đuriđuro i Đurologija. Niš, Dom Vojske, 11. maj. Ulaznice na blagajni doma. Dragi prijatelji, želim vam lep i prijatan vikend. Reći vam, uradimo nešto korisno za nas, našu porodicu, naš kraj. Uradimo nešto lepo za ljude koje nas vole. Svako dobro, jedva čekam ponedeljak, 9 sati, vam kažem ponovo dobro jutro, dobar dan.